Ovaj video dostigne, ako dobije 2 lajka te snimit ću još jednu igricu koja je slična kao nešto. 2 lajka! Podobili smo 4 lajka bre, idemo na drugi deo. Nego sad kako se beže zove ta igrica kukurac. Evo ga. Ovaj put ću čak i da pročitam story. Verovatno ne bi trebalo da visiš oko grozota u 3:30 ujutru. Jedino što sam shvatio iz ovog teksta jeste da je ovo nastavak od ovoga. Ovo je nastavak od ove prošle igrice, to jest ove. I sad čekam da skinem. Evo skinuo sam. Sviđa mi se muzika. Idemo sad da vidimo. Znači kakva je sad ovo igrica. Možda bude i gore, znaš, onaj igrice, ali možda bude i bolje. Ajmo. Neću. Kad scena. Šta je ovo? Dobro, sad ponavim priču. Znači, Keba je čuo da se ovdje negdje nalazi kao neko blago, zakopano blago. I sad ja trebam da nađem to zakopano blago i da ga iskopam, verovatno. Dobro, controls. Eto, interact. Dobro. Koji kurac? Šta je ova lampa? Šta je ovo? Koji kurac? Još mi juri. Gdje sam? Pobegao sam mu. I bilo je vreme. Ja treba nađem negdje neki grob da ga iskopam. Ću ga nađem valjda nekad. Evo ga ovdje. Objective complete. Šta se treba da se vratim? Nisam video objectives se bro. Se vratim. Ovdje je control sa the objectives. Tab, to si je objective. Treba da iskopam 4 groba. 4. Da iskopam 4 groba. Da nešto uradim sa 3 nečega. Da, nešto uradim sa 3 nečega i onda da pobegnem. Znači ovaj sam iskopao. Video? Ne znam da li video, ja ga vidim. Evo ga ovdje grob. Sve ti jebem. Da li me prati, sve ti jebem. Kurac, ovo je teleporte. Beži u đavo. Pa šta si onda ti? Udaljite se od mene i sebe vam jebem. Izgubio sam ih, dobro. Ostale još 2 groba da iskopam. Sve ti jebim, beži u kurac. Ne može da me nađe ako sam brska metak. Izgubio me. Opet mi video, jao. Vidi ga. Šta je sad ti? To ne iz prošle epizode bre. Bujaj, ovaj! Trojica mi je vjerao, dobro. Šta je ovo? Zapakovao sam ih. Ali dobro što sam ih ja zapakovao, jebi. Dobro. Sad znam šta treba da radim.
Samo idi. I krašam igricu. Krašam igricu. Lazy Mr. Puff. Бе що на нас це? От снудір баба. I mi to ozbiljno opet krašala igrica. Koji kurac? Izgleda će ipak da ide na lovest. O, brate. Rest in peace, Valley the Wall. Dobro. Znači imamo Valley u nešto. Od Mr. Puff. I valjda Smith i Wilson. Fali mi još jedan grob. Koji nemam pojma da je možda se nalazi. Sad je najzajebanije zato što mi igraju bukvalno 3 lika. A ja nemam pojma da je taj grob. Evo ga. Sad treba valjda izlaz da nađem. Uhuhu. I sreće pokušaj da vidim. Dobro me. Nećeš. Ovdje ima još jedan. Pokušavam da nađemo onaj grob. Ako pratimo ovo, nekad ću da dođem do izlaza. Evo ga. Plunder. Opljačkaj sva 3 mauzoleja. Mislim da znam što je to. Vidi ovo. Znaš sam bak. Osjetljenje mi se poveća kad ovo uravim. Možeš malo mi ti ga namimaš? Kuća. U koju ne možeš da uđeš, ali dobro. Kevin je pjeska. Sve ti jebem. Bukvalno sam video tebra cijel svoj život kako mi ode u kurac. Jebote, pored mene je bio. Da bi imao neku mapu bilo bi mnogo lakše. O, evo ga Gasper. Pa evo ga ovaj brod. Može se ovdje nalazi. Dobro, ovdje nema ništa. Koliko se puta već bio ovdje? Here lies... dobro, to ono iscrtano. Sve vam javim crnačko. Beži. Šta bre? Kakav moves? Ne. Evo ga. Napokon, posle dosta minuta završio sam. Sa kojeg sam sretio, samo će onaj retard da se spolno ispred mene. Što usporavam? Samo će onaj retard da se spolno ispred mene, teori ću umrim. Evo sva. Idemo ovdje i... Escape. You escaped. Znači... Bilo je lako. Igrica mi je krasila 2 puta. Ako hoćete da snimim još nekih ovakvih igrica, ostavite like, to je bilo to za i da vidimo sljedećem. Pause.